Za mnoge ljude ovo su samo obični kontejneri. Međutim, ima i onih za koga je ovakav kontejner čitaonica. Arslan Bajramovski je počeo kao radnik gradske čistoće na terenu, obavljajući sve one teške, nimalo zdrave, nimalo cenjene, a tako neophodne poslove bez kojih ne bi mogao da funkcioniše ni jedan grad. Naš junak je poznat u svom kolektivu kao veliki poštovalac knjige. Knjiga i ljubav ka znanju dovele su ga do fakultetske diplome. Šta se sve promenilo u vašem životu posle završenog fakulteta i mastera? Dosta toga. Dobio sam posao, bolji. Familija me drugačije gleda. Porodica prvenstveno, okolina, društvo. Imaju respekt prema meni. Lakše za život. Čovjek kad ima školu, može da prosperira kada mu se da prilika za to. I sreće u životu kad ga pogleda Bog. U svakom slučaju, škola znači. Radio sam po tom pitanju da bude i meni lakše i porodici lakše, samim tim i društvu. Bog kojeg Arslan slavi zbog postignutog uspeha, poznato je to iz narodnog iskustva, pomaže vrednima i hrabrima. U životu muka i nevolja natera čoveka da uči. Muka i nevolja. Ako hoće čovjek nešto bolje u životu, on mora da sedne i da uči. Da ima znanje, bez znanja ništa. Otvaraju se putevi gde može da ljudi da vas... Oni koji imaju oči da vide, uši da čuju, oni će to primetiti i osetiti dara. Među prvima koji su primetili Arslana dok je čistio ulice na Vračaru bila je Mirjana Bobić-Mojsilović, naša poznata novinarka, književnica i slikarka. Između Arslana i Mirjane rodilo se iskreno i spontano prijateljstvo. Moj drug Arsa, koji završava ekonomiju, kaže: mnogo mi znači kada slušam, jer mene u mojoj okolini svi zavitlavaju da džabe učim. Arsa citira doktora Vladetu Jerutića i čisti ulice na Vračaru. Arso, rekla sam, nek svet priča šta hoće, a ti idi svojim putem. Arsa ima još 3 ispita do kraja. Arsa je do kraja iskoristio šansu koja mu je pružena. Ne samo da je položio ta 3 ispita, nego je rešio da ide dalje. Visoka škola za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo u želji da ispuni svoju društveno odgovornu ulogu ponudila je Arslanu priliku da upiše najpre osnovne, a zatim i master studije koje je on uspešno završio 2018. godine. On je bio dobar i redovan student, tako da mislim da je zaslužio da položi i moj ispit i kod kolega i da diplomira, tako da mislim da nije bilo potrebe da mu se bilo šta poklanja. Mi smo kao institucija želeli da budemo društveno odgovorni, da razmišljamo o inkluziji i ja sam ponosan na svoju instituciju što su izašli u susret Arslanu da se školuje. Da nije bilo gradske čistoće, novinara, vas, televizije, vrlo teško bi mogao da dostignem ovaj status koji sam sada. Posle susreta sa poznatima u kraju u kojem je vredno radio, postaje zanimljiv medijima u Srbiji. Ređaju se televizije i dnevni listovi koji pomalo senzacionalistički i stereotipno objavljuju priču o Romu koji voli da čita i ima preambiciozne ciljeve. Na taj način priča o Arslanu stiže i do ljudi na značajnim političkim funkcijama. Arslan dobija unapređenje tek posle završenih master studija i sada je rukovodilac mikroreona u pogonu Savski venac javnog komunalnog preduzeća Gradska čistoća. A da li je moglo i više od toga? Kad je u pitanju Gradska čistoća, vama je ovdje izuzetno važno iskustvo, zato što je ovo jako velika firma, pokrivamo 10 beogradskih opština i zaista vam potrebno veliko iskustvo da biste mogli da vodite čitav, na primjer, jedan pogon, što zahteva, recimo, minimum obrazovanja 7. stepena. Dakle, praksa je nešto se tiče godinama. Arslan je dugo bio kao komunalni radnik, odnosno na čišćenju ulica, tako da ovaj stepenik sada na koji je stigao, odnosno poslovođe mikroreona, to je jedan od stepenika koji bi neko ko očekuje jedan dan da postane upravnik trebao da prođe. Imam iskustva, imam i znanja. 30 godina sam u čistoći. Prihvatio bih izazov da radim kao šef, kao upravnik, kao bolje radno mesto, naravno, što da ne.
žrtvovao sam se da bih dobio bolje radno mesto. Dobio sam, dakle sad sam poslovođa mikroreona, međutim nisam dobio priliku za nešto više. To će vreme da učini svoje. Da li ću dobiti drugu priliku, nešto bolje da bude od toga, to ne zavisi od mene. To zavisi od nadređenih mojih. Ako dobijem priliku, prihvatio bih. Možda izgled vara, ali ja se trudim koliko mogu da odradim svoj posao. Kako treba, čestito i pošteno. O Arslanu Bajramonskom njegove kolege imaju samo pohvalne reči. Dobar je čovjek, uvek hoće da izađe u susret, pomaže uvek, stvarno on okej. Pričam ja o mom sinu, znate, bez Aslana, pošto je video Aslana. Video je bio ovdje kod nas u baraku i rekao sam, evo čovjek stigao do škole, koliko završi, došao do poslovođa. I on kaže, super. Arslan potiče iz porodice koje nije mogla mnogo da mu pruži. Otac i majka su se borili za nas, mučili su se za nas. Došli smo iz Ohrida za Beograd. Otac je radio isto u čistoći, gradskoj čistoći u Beogradu. Mučio se, radio je, vuko kante za nas. Majka je isto bila domaćica. Eto šta, nije mogao da nam, meni ništa konkretno nije umeo i znao da pokaže u školi. Ja nisam mogao da se snađem. Trudio sam se da čitam i da učim, ali nešto mi nije išlo škola. Igrom sudbine Arslan se zaljubljuje u knjigu. Ova ljubav dovela je do neslućene promene u njegovom životu. Šta se zapravo dogodilo? Kako je ta knjiga došla u tvoje ruke? Sasvim slučajno. Desilo se jedno poslepodne, bio sam kod dede i babe. Kao stariji ljudi, oni su htjeli da spavaju poslepodne. Ajde kada i ja da legnem da spavam, da odmorim. Nisam mogao da zaspim, molio sam babu, daj mi nešto da pročitam, da me uhvati san. Dok je gledala knjige i dade mi da pogledam šta ima i pogledao sam naslov zapravo Jedna indijska ljubav. To me je privukla sam naslov. Počeo sam da čitam. Ne možete da verujete, ali istina. Pričam istinu. Našao sam se u knjizi. Kao da sam ja u toj knjizi. Kao da sam deo knjige. Desilo se nešto što je neobično u mom životu. Da mi je bilo žao da ja moram da spavam. Fiziološka potreba da ja moram da odspavam. Dakle, morao sam da ospavam, kažem, ajde ospavaću. Pa kada ustanem, odmah uzem knjigu da čitam knjigu. Dakle, zamislite šta se desilo. Dakle, ja sam odspavao. Kada sam ustao, gledao sam gde mi je knjiga i ja sam nastavio knjigu da čitam i sve dok nisam je pročitao, nisam mogao da se smirim. Arslan je posle ovog iskustva počeo da guta knjige. Kažu oni koji ga bolje poznaju da pročita i po 50 knjiga godišnje. Često je posjećivao biblioteku javnog komunalnog preduzeća Gradska čistoća. Poznaje učenja mnogih filozofa, mislilaca, citira Njegoša. I braće Karamazove, Zločin i kaznu, Idiota i tako dalje, tako da Dostojevskog treba razumeti. Već treba dosta toga pročitati da bi došlo do Dostojevskog. Moje gledište. Ne može samo od jedne knjige čitati. Znači mora toga dosta. Treba biti upoznat sa istorijom i tako dalje, sa pravoslavljem da bi mogao da razume, verovati u Boga. Strašno je slušati što se radi. Malen svijet za adove žvala. Ni najezga, a kamoli presti. Janko brani Vladislava mrtva, što ga brani kad ga ne odbrani, a ja sirak tužni bez iđe ikoga. Moje pleme mrtvijan snom spava, nad danom se nebo zatvorilo. Ne prima ni plača ni suza, u ad mi se svijet pretvorio. Kugo ljudska da te Bog ubije. Prođe onaj čas, prvi čas, ja kažem, priđem profesorki, Dušana mlada. Profesorka je bila, kažem, oprostite,
Vi pričate, ja vas ništa ne razumem. Ali sam došao da učim i da naučim. Htela je ona u jednom momentu da me onako škartira, ali videla je da sam ozbiljan i da želim da naučim nešto, zato sam došao. Teško je, kod nje dobiti 6, to je katastrofa. Kaže, evo ti 8. Zato što se trudio, radio si na tome, da naučiš, radio si po tom pitanju, trudio, dolazio na ispite, dolazio na časove, na kolokvijume i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Niko nije verovao u mene. Baš oni koji su trebali da veruju u mene. Prvenstveno porodica, žena, deca, familija. Čak su i govorili, šta ćeš ti u školu da ideš? 42 godine imaš, trebaš tvoje dete da ide na fakultet, treba on da ide u školu da ga učiš, a ne ti da ideš. Kada je ozbiljno rešio da završi fakultet, čudno su ga gledale mlađe kolege, ali i ukućani. Stariji čovek, druge boje, došao je. Oni su mislili da sam ja pogrešio zapravo učionicu. Šta ću ja ovde? Gledaju onako. Stvarno su imali respekt prema meni. Odnosili se stvarno korektno, krajnje korektno prema meni. Sve što je trebalo, sve što su mogli da mi pomognu, pomogli su. Jesu, ne mogu da kažem, ne mogu da... Koji je ispit bio najteži? Sećaš li se? Finansijski menadžment, tako je nešto je bilo, to je bilo pitanje. To mi je baš bilo malo teže, zato što sam ja završio zapravo pre 30 godina. Završio sam drvno-prerađivačku struku te Petar dekorator, koji nema veze s ekonomijom, baš nikakve veze. Ali kada sam sebi postavio cilj u životu, da imam priliku da idem u školu, da završim zbog boljeg sutra, ne samo zbog sebe, zdravlja svoga i zbog svoje porodice. Da pokažem i svoje deci da može da se uspe u životu sa školom. Da kada dođe prilika da mogu da dobiju priliku da dobiju bolji posao. Ako nemaju školu, ne mogu ni priliku da dobiju. Završavamo našu priču o Arslanu Bajramovskom, tamo gde smo je i započeli. Podaci govore da je svega 0,001% romske populacije zaposleno u javnoj upravi države Srbije. Slučaj Arslana Bajramovskog, koji radi i koji je uspeo da dostigne master diplomu, nažalost sa potcenjenim radnim mestom, govori da čak i kada se Romi obrazuju, to nije dovoljno da bi oni doživjeli punu društvenu potvrdu i priznanje.